Molim. Molim. Dobar dan. Dobar dan. Jeste višli ovo i su prodali? Prodajem, da. Ja vam nigde nema, nijem podrum ne radi. Neko društvo ovdje sedimo od sineće, znate? I fan nam jedno 4 litra naše porka jedna sedi. Toliko nam je lepo, a izvinite, molim se, jel vi radite sad trenutno ili ne radite? A što bi radili sad kad ne na subotu? Ja radim i subotom i nedeljom. A gdje se nalazite vi? U Leštanima. Pa to je tu. Mi smo u Borčanima. Ovaj, da vam kažem, kad bi mi uzeli 4 litra vidra litrina, kako prodajete? Koliko god hoćeš. Kaucija treba, ne treba, što bi trebalo. A toliko smo se zasedili, sinoć. Litar, pošto nam je? 140 dinara. Pa to je džabe. Da sasvim mi... čista rakija. A kako? Čista, totalno čista rakija. Može i posle... Bez šećera, bez alkohola, bez alkohola. A pa nisam ja tražio, nismo mi šećeraši, nego... Pa imam... Pa mislim, apsolutno, može. E, da vam kažem, ovdje je neko društvo, pa da vidim ja da skoknem časko. Ajde, Rožiko, dobre, dobre. Pozdravim se. Molim. Tišina. Samo moment. Kad? Oj. Poljubi gospođu moju. Čekaj, samo ja dodem na benzinsku pumpu da ratočim jedno 5 benzina. Ba, koliko bi adresu? Samo 140 ovaj. Miliona, kada da je 140. Koga imate vi tamo? Molim. Pustio je malo. Čekaj bre, koliko ima litara vi? 140 miliona? 140 dinara po litru. Je li upakovana? Ne, imam i flaša, ko ćete da vam dam. A jel plaćate vam? Pustio je malo Žiko. Čekaj bre, jel ima, jel naplaćate i flašu ili... Ne naplaćujem flašu, pobogu čovječ. Ranko, da odem ja do tamo, a? Pa mogu bi, bro. A još nisi otišao. Evo, sad ću da dođem. Kako veš adresa, sam mi kažem? Maršala Tito... Tito vaš adres. Maršala Tito... To je tu kod kuće cveća, znači. Kod dobro, kuće cveća, pa nije još tu. Da, malo dalje je kuća cveća. Ne valja ovo što sam rekao, ništa. Nikome ne valja sad ni kuća cveća. Ne, nego mi nisu zadovoljni. Boga mi ne valja. Joj. A dok smo, dok je bio živ, smo krali. Au, gospođo. Ajde malo o tome da pričamo. Mi smo zato svi napili. Dobro, napite se vi, nema problema. Nego da ti kažemo će, Ljubiša da ti kaže nešto, on je sedeo juče, pa smo sred njega, mi smo mu slavili, o čemu je bio rođendan, i on će da ti kaže. Sad ovo je živog, ajde. Ljubiša, dođi vamo, bre. Ajde. Uzmi slušalicu. Evo se. Dobar dan. Je li 140 litara po dinaru? Je li to ostalo da je u redu? 140 dinara. Po dinaru. Ja vas pitam, je li to privatnik? Da. Jeste vi direktor preduzeća? Mira je, Mira prodaje. Mira, znam. Meni je, hoćete, pozdravila vas je Dušica puno. Je znate ko je? Jovankin muž. Jovankin muž je ovdje. E, Miro. Tito, Jovankin muž. E, samo malo. Ne, ne, Miro. Imate širu. Ne, molim? Molim? Mira, je li Jovankin muž ovdje? Miro? Da. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje je Jovankin muž. A ko je Jovanke? Jovanke Radosavljević. Da? Koja radi sa Mirom, s ovom, sa Dušicom tu kod vas. Sa Dušicom? Jeste, Ivanović. Nemam ja nikakvu Dušicu. Devojačko Jovanović. Ma da, ovo je oglas budače. Na oglas sam stavio, da ima, da bude tamo da rakiju prodaje, jel ima? Ima. E, to je on njen muž. Aha. E. A izvolite, dođite. A kako da dođete? E, da vas pitam, jel vi nosite... Znate šta, mi smo popili, jel nosite vi to po kućama? Po kućama. Ne nosim po kućama. A što bi nosi po kućama? A kažite mi samo adresu i mi bi skoknuli. Maršala Tito 40. U, ali vi ćete Tito novo. E da vam kažem, sad ćemo mi da dođemo samo da natočimo benzina i dolazimo. Nema problema. Smo bili veseli kad i došli. Nema problema. Do koliko sati radite vi? Do 8 večeras. Eto nas u 9. Važi. Prijatno.